A šta je svoju školu sad, da će da zapinje ili će da ide glatko ove godine? Ma, izgled će matematika i u ovoj srednjoj školi da zaškripi. Nemoj da pričam. More, dete, da vam kažem, u današnje vreme bez srednje škole ništa. Svaki mora da završi srednju školu. Pa mora bi kad bi teo. Ajde, Jablane, vi ste našli da pričate nekom o srednjoj školi. Pa šta ste pa vi završili? Pa kako bre, Petkana, ja sam krenuo u prvi razred srednje škole. I taman krenem kad me društvo zaustavi, svrnu smo u kafani. A posle sam i zakasnio na 4. čas i isteraše me. E pa Više nisam išao šta ću. Ja baš takve probleme nema. Čovjek mora da zna pre svega srpski Mora. i račun. Jeste. Račun je najvažniji, ti se okreneš, matematika radi, bre. Nije matematika samo iz knjige. Sve, život je matematika. Sve je proračun. Računđijski mora se gleda ako misli se prosperira. Od onog najosnovnijeg, postepeno se ide. 2 puta 2, 4. 4 puta 3, 12. 3 put 5, 15. 8 puta 7. Pa onda je važna geografija, pa istorija, pa fizika, pa hemija.